kretat. Da. Ti odi s tim, a ja ću je maltretirat, ajde. Može. Imaš i grb hrvatski na ovom, a? Da, da. Okreći onak. Mrvi! To ćemo na YouTube objaviti, a? Crazy cat. To. Ne, čekaj, moramo prvo tamo na drugu stranu. Mrvi! Mrvi. Mrvi! Al' ti mi hvataš sve? Tvojšku hvata je! Sve hvatam. Mrvi glupača, dođi, ej! The cat is on the hunt. Neki bude pred facom. Ne, neću ju uočiti. Ne, onak pred da gleda u to. I malo odi od nje, dalje, dalje. Još. Neću još što više. Čekaj, umorila se. A nije to više mlada mačka, jebate. Ona je dosta. Aj, dosta, daj da vidim.